Nalazimo se na filter stanici, u dve laboratorije redovno se kontrolišu i fizičko-hemijska i mikrobiološka svojstva vode, a onaj koji je zaista stručan da nam kaže da li voda sa gradskog vodovoda sme da se koristi, da bi prosto razjasnili neke nedoumice naših sugrađana, je rukovodilac ovog postrojenja Sava Čučković. Da, i juli mesec, moram da naglasim, to bio je jako težak za nas koji radimo u vodovodu, zato što smo imali zaista od juna, od 13. juna pa 7. jula uvedene u našoj opštini dve vanredne situacije, koje su to i bile u pravom smislu reči, pogotovo za nas u vodovodu, koje su trajale mnogo duže nego što su bile ove proglašene. Ali dobro, mi smo tu bili, što kaže, dosledni da se, i zato smo i tu da se borimo protiv tih nedaća i naravno da vodu održimo u ispravnom stanju, da ona bude u potpunosti zdrava i ispravna za piće. Tako da, eto, kraj jula, moram da naglasim, to je obeležilo i pojava mangana, plus, što je sasvim razumljivo, ovo doba godine kada mi koristimo i garašku branu, znači mešaju se dve vode, i Bukuljska iz jezera Bukulja i jezera Garaši, i dolazi do fluktuacije i promjena u nekim parametrima. To su pre svega mangan koji se pojavljuje naročito iz garaške brane, koji može da ide na ulazu i preko 0,5 mg i pojavljuje se povećan utrošak kalijum permanganata, odnosno oksidabilnost vode. Naravno, sve se to sanira, odnosno na ovakvom postrojenju to i može, mogućnosti su velike, široke, da se to sve suzbije i da se dovede u parametre koji su dozvoljeni zakonom, odnosno propisom o vodi za piće. Tako je, evo, kažem, kraj jula obeležio i tu neke male neispravnosti, pa kad kaže u nekom od izveštaja da ne odgovaraju zbog prekoračenja u sadržaju mangana, u sadržaju organske materije, jedan vrlo korektan komentar od strane zdravstvenih radnika, odnosno stručnih lica iz Instituta za javno zdravlje koji kontrolišu naš vodovod, kaže, sa zdravstvenog aspekta, voda može se koristiti za piće jer povišene koncentracije mangana ne utiču na zdravlje korisnika. To je jako važno podvući da ljudi znaju da taj mangan nije nikakav toksični agens koji možda utiče na zdravlje. On naprotiv, on je oligoelement koji se nalazi normalno i čak i poželjan u hrani, vodi i tako dalje, u naravno nekim određenim koncentracijama. Ovde te koncentracije ne prevazilaze toliko te dozvoljene granice da bi ugrozile zdravlje, da bi uopšte nema govora o ugrožavanju zdravlja. Znači, taj komentar je vrlo korektno napisan i ostalo, ko što se vidi, evo 28. ovo je najnoviji izveštaj, da voda u potpunosti odgovara. Znači, nema ni tih malih odstupanja. Tako da možemo reći sa zdravstvenog aspekta ili, kako se to kaže, sanitarnih uslova, snabdevanja vodom u Aranđelovcu je zaista sve u redu i nikakvi tu problema nema. Govorili ste često da je Aranđelovačka voda, zapravo pri ulazku u cevovod, još jednom se hloriše, tako da je praktično zdravija čak i od onih vode koje su flaširane. Velike su rasprave i polemike, da kažem, u stručnim krugovima, pa i u novinskim kućama koje pišu o vodi za piće, da recimo vi u Evropi imate flaširanje česmovače, što bi kod nas bilo nedopustivo i neshvatljivo, pa čak i kažnjivo. Znate, to dovodite kupce u zabludu da je to neka sad izvorska specijalna voda, a ona u stvari česmovača koja jeste dobra. Ali eto, kod nas nije običajeno, ja bar nisam do sad čuo da je neko flaširao vodu sa česme, što po meni može, ne mora, ali ima jedan mali nedostatak i nikad se hlorisane vode ne flaširaju, jer one mogu da vremenom promene organoleptički izgled vode, odnosno ukus, miris i tako dalje, pa se to i ne radi. Znači, naša voda sa česme je zaista jedna od boljih voda, zahvalnih za piće, zato što su meke, ne mogu nikome da izazovu fiziološke promene, ni povišenje pritiska, kao što je to recimo sadržaj voda koji imaju dosta natrijuma, niti da pospeše stvaranje kamena, naprotiv, meke vode ga rastvaraju, ispiraju sistem, urinarni trakt, ceo. Tako da naša voda je zaista jedna voda za piće koja spada u neki gornji dom, što se kaže, kvaliteta vode. Sugrađani, slobodno možete da pijete vodu sa česme, ne morate da trošite novac za flaširanje. Pa ja mislim da
stvarno kupovati vodu. Ja samo iznimku pravim kod mineralne vode. Mineralne vode, gazirane, ne gazirane, to je specifikum koji svaki čovjek sam određuje i po svom ukusu. Ja priznajem da volim gaziranu vodu, pogotovo ako je to naša Knjaz Miloš, a ostali nema razloga nijednog da kupuju običnu vodu u balonima, flašama i tako dalje, jer mislim da su novac dali bespotrebno. Tako da pijte našu vodu slobodno, bez ikakvih ustezanja, sumnji. Pa sumnji uvek ima, ne, ja ne znam razlog, ali eto, kažem, tu su čak i dva instituta i naša sopstvena, tri laboratorije kontrolišu to, pa ne bi moglo da prođe nijedna vrsta neispravnosti, a da se ne otkrije. Tako da pijte vodu slobodno.